smo dozvolili da stvari odu predaleko. Ova je borba bila ispod časti protiv razuma. U prošlim danima osvojili smo pale. U prošlim danima izgubili smo sve, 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 sve. Dođi dan, dođi dan, dan koji čekamo ovde zakopan. Ovi ljudi su valjda zaslužili bolje, mi to možemo zajedno. Dobar dan, ja sam Milo Mladenović iz grupe Katarina Velika. Oču dum dum, radili smo tokom prošle zime, prošle jeseni, tokom prošle proleće, znači 1991. godine. Bili smo dosta normalno neraspoloženi i pod dojmom situacije trenutno političke, ekonomičke i tako dalje, tako da je cijela ta ploča u stvari plod onoga što se dešavalo u zemlji koja se raspadala. Izme toga se i ploča zove Dum Dum. Stvari su nastale direktno pod uticajem onoga što se dešavalo. Pesme smo uglavnom radili Margita i ja i normalno Marko.
probama je uvek neko donosio neku ideju, bilo tekstualnu, bilo muzičku, i onda smo razrađivali sve zajedno